tih načina da pomognete svome zdravlju. Hvala vam prvo, dragi gosti, što ste došli. Evo, leto je, čuli ste Ofir. Spasoje Vlajić, dobar dan, Spasoje. Ti si jedan od boljih poznavalaca Teslinog dela. A Tesla je dosta od onoga što je radio posvetio medicini, a malo znamo o tome. Svakako. Recimo, 1898. u Buffalu, on je prvi ili među prvim utemeljio kvantnu medicinu. O čemu se zapravo radi? On je tada ne samo teorijski objasnio, nego je pokazao izume patente preko kojih upotrebom elektriciteta, zapravo elektromagnetnih polja, čovek može da poboljšava zdravlje. Da znamo, ljudi, o čemu ćeš nam pričati posle. Ja ću ti postaviti 1000 pitanja, evo, nešto verujemo. Ja ću dati 1001 noć. Dobro, sada imamo da li će biti, neće. 1001 noć. Ne znam, poštovani gledalci, da li znate šta je ovo ovde, ispred? Ovo nije potrošačka korpa, je li tako? Nije. Ali možda bude... Eko pijača. Možda vidi zdravstvena korpa. Gordana Dragić, hvala ti što ti došla kod nas. Gosti, pričat ćemo o nečemu o čemu ljudi možda malo znaju. Zeoli, dakle, čudesni, ne samo o tome, naravno, čudesni, šta bi rekao? Prirodni mineral, kristalni mineral vulkanskog porekla, čija starost se procenjuje na 15 miliona godina. To je, da kažem, prirodni mineral koji je priznat pre 43 godine u svetu, zvanično kao lek, kod nas još uvek nosi naziv dijetetskog suplementa sa lekovitim dejstvima, a kasnije ćemo pričati zašto je to tako, ali ja želim samo još nešto. Što nam da gađaš nekoga, Stina? Ne da ti poklonim, jer kod starih Inka je bio jako lep običaj da kada su išli u posetu jedni drugima, darivali su zeolit, grume zeolita, jer smatralo se da je to pravi prijatelj da ti donosi zdravlje u kuću i napredak, tako da su se najviše radovali tome i to je simbol kao grumen zlata. Napravit ću jednu rupicu, držit ću ga ovdje na lančić. Drage gošće, mnogo volim kad imamo ovoliko gošće, a posebno iz dalekog sveta, iz drage nam Kine, vi ste sad ovdje naša sugrađanka. Doktor Bo Xihua, tradicionalna kineska medicina. A šta je sve tu? Mi svi govorimo samo akupunktura. Nije samo akupunktura, je li tako? Ne. Kineska tradicijna medicina ima lekovita. Ima, na primjer, kosti slomi na operaciju. Ima na akupunktura. Ima akupresura. To je doktorski masaž. To je sve prirodne medikamente. To je lečenje. Izuzetno efikasno. A recite mi, to sve postoje školovanje, postoje fakulteti za to u Kini ili se prenosi s kolena na koleno? Ne. Kineske tradicijne medicine treba vrlo dobro studenti mora da uči. Ako ne, to ne može uči fakulteta. Vrlo težak na fakulteta ako bude dobro lekar. Mi kineske tradicijne medicine svaki lekar. Pričat ćemo o tome, da znaju gledati o čemu pričamo, homeopata, dobar dan. Kako ste danas, Marina Mlinarić, dakle, homeopate, to dovoljno kad se kaže homeopate ili mora se proširiti? I ljudi znaju ko je naš taj homeopatija dovoljno? Pa, na sreću, znaju sve više. Da, ja ne znam i to da je, izvinjam se što prekidam u spisku, dakle, medicina, najviše ljudi na svijetu se leči tradicionalno kineskom, vjerojatno iz ovog broja ljudi, na drugom mjestu je homeopatija, tako? A klasična medicina na četvrtu? Trećom i četvrtom, fitoterapija ide pa klasična medicina. Jeste, tako, jeste. Meni je žao što u Srbiji nije još toliko zauzela mesto kao u svetu inače, gde, da kažem, u Zapadu, Indiji, Rusiji, njima je normalno da se ide kod homeopate kao kod stomatologa, na primjer. Kod nas ljudi još uvijek pitaju se šta je to, ne znaju šta je to, zato što nema dovoljno u medijima, nije zastupljeno. A posebno su ljubopitljivi ako je neko ko je lekar klasične medicine, pa još homeopata. Da. Kaže, vidi, sad je rečio da zarađuje preko ovoga druga. Da. Homeopatiju ne može da radi neko ko nema mrvicu, da kažemo, talenta i ljubavi prema tome, tako da tu se ne zarađuje. A da li je tu obavezan i ovaj drugi deo, dakle, i medicinski fakultet ili ne? U svetu nije potrebno. Da. Zavisi od zemlje do zemlje, kako je gde to dogovorio. Ok. Vladimir Damnjanović, nije, je li tako? Tako je sam ja. Bio energetičar. Tako je. Jer kod nas priznata bio energetičar i baš kao nešto što... Kao struka? Da. Kao struka u Srbiji ovu metodu za koja postoji, da kažem, u celoj Evropi, gde postoji škola, u stvari, da se završi bioenergija. I u principu za nas je potrebno da idemo na medicinske fakultete. U Rijeci smo išli da bi mogli uopšte da pristupimo bioenergetskim tretmanima i uopšte nauci. Znači, u Rijeku se ide... Da, to je prvu školu osnovao, ali nije na našim, nažalost, prostorima.
u Rijeci u Sloveniji i dobijena je dozvola za to i Ministarstvo zdravlja je zvanično odobrilo da može se školu jedan bioterapeut tipa ranga kao što je Zdenko Domančić pokrenuo tu školu. I postoji jedan čovjek u Berlinu, mislim da je on dobio dozvolu isto od Svjetske zdravstvene organizacije, on je homeopata u Berlinu, koji isto imaju mogućnost da se školuju redovnim putem, znači da idu na fakultet i da uključe tu terapiju, znači u korist službene medicine ili klasične medicine. Znači, nije to ono kad ljudi kažu, gledaju oglase, kada evo ga opet još jedan diljak uzima pare na brzaka. Ima i takvih, ili tako? Ima li zloupotrebe? Ove jeseni, da. Ove jeseni će upravo i biti organizovano škole na našim područjima. Već je podnesena pitanje Ministarstvu zdravlja Srbije da se pokrene škola bioenergetičara kao jedno normalno zanimanje koje će da pomogne mnogim stanjima ili promjenama oko čoveka gde ne može da se postigne sa zvaničnom službenom medicinom. Sad bih porazgovarao sa vama o tome kako sami pomažete se. Zaboravimo na sve o čemu smo pričali. Ima li nešto što ti sam, dakle, održavajući zdravlje? Svakako. Krunsko dostignuće čoveka je pravilno korištenje misli. Aha, misli. O čemu se zapravo radi? Misao pokreće moždane ćelije. Iz njih zrače živčane struje dolaze do grla. Čovek izgovara misao. Znači, u tom elektricitetu je upisan sadržaj misli. Ćelije ga prepoznaju i bespogovorno izvršavaju. U našem Međunarodnom centru za istraživanje nasleđa Nikole Tesle razvili smo načine da i druge ćelije prepoznaju i izvršavaju ono što im na neki način mislima, zapravo rečima na redi. Da je pitao nešto. Da li je dovoljno da čovjek sam sebi ubeđuje i govori ja sam zdrav, ja sam zdrav, ja sam zdrav? To pogledaj, nauka je tamo gdje je merenje. Aha. Mi u centru imamo dva uređaja Lotus i Onyx. Do sada smo izvršili 251 merenje. Pre ovog načina da mi mislima uplivavamo u podsvest, razgovaramo sa ćelijama i upućujemo ćelije šta da proizvode. Naročito ćelije hormonalnih žlezda. 251 merenje. Samo u jednom slučaju isto, u 250 slučajeva poboljšanje. Prosek energetskog podmlađivanja kao posle dubokog sna jedno 10 dana je 7 godina. Imamo dokumentaciju, to su živi ljudi. Pa ćemo kasnije o tome govoriti. Dobro. Kad slušaš ovo, što kažeš? Apsolutno se, da kažemo da smo na istoj talasnoj dužini. Zato sam pitao homeopatiju. Jeste, zato što je homeopatija energetska terapija. I ona se obraća tom nematerijalnom u nama. To je našoj vitalnoj sili, životnoj energiji. Podsvesnom. Podsvesnom, da. Tako da u homeopatiju nije potrebno verovati, naprosto treba uzeti svoj preparat. Je li ono čuveno da svakog dana, u svakom pogledu sve više napredimo? Svakog dana ponavljati, je li to... Pazite, to je malo banalizovano. Banalizovano, to kao mantra, ali... Kao mantra, ali ne možemo to da postignemo samo tako, pošto sam ja i life coach po Louise Hay i tako dalje. Tako da trebamo da se pozabavimo našim dubokim uverenjima, najpre da ih osvestimo, jer ne možemo samo mantranjem, nego moramo da povežemo to sa našom emocijom. Mantra možete umiriti trenutno, tako? Mantra je, da kažemo, mehanički proces. Sljedeće godine u doba bit ću milioner. To su mučke, čuvene se. To su mučke. Sljedeće godine u ovo vreme bit ću milioner. Ili su svakog dana, svakom pogledu. To je jako lepo objasnio japanski naučnik Emoto, koji je 70 godina svog života posvetio upravo izučavanju vode i spoljnim uticajima na tu vodu. Pošto je u našem telu 70% vode, znači sve što izgovorimo, sve što mislimo kao eho, prenosi se našim telom i tu ima jedan savršen primjer gdje on na jedan sto stavio tri čaše vode, 21 dan je prilazio toj čaši, jedno je govorio divna si, hvala ti, drugoj čaši je prilazio, govorio grozna si, a treću je ignorisao. Kada je došao posle 21 dana, u prvoj čaši su svetlucali kristali, voda je bila bistra, druga je bila zamućena, prosto žuta, a u trećoj je bila žabokrečina kao u, recimo, bari. Šta se desilo? Znači, kada mi govorimo, upotrebljavamo lepe reči, kao što je ljubav, kao što je duša, kao što je radost, znači apsolutno ta frekvencija, jer svako slovo ima svoju frekvenciju i kada poređate, znači slovo pored slova određeno, dobijate jednu energetsku vrednost, energetsku formulu. Kada poređate više slova, dobijate energetsku jednačinu. Tako da vi dajete komandu vašim ćelijama i vašem telu izgovaranjem određenih reči i upućivanjem određenih misli. Ali je ovo lepo da pomislimo o tome koliko kasnije vi kao učitelj, kao se to kaže, učite života, je li ne?
Majstor života po reikiju. Ma ne, kad razgovaramo, psiholoze kad razgovaraju, pa traže sve ovaj poreklo muka u detinjstvu. Tačno ove lepe reči koje ti majka izgovara. Ljubav koju ti prenosi, tačno kao priča ove čaše. Ljudi nisu svesni šta nose sve iz detinjstva. Ne tražemo mi krivce koje nama nešto, nego naprosto da mi detektujemo i da vidimo šta smo mi to poverovali ocu i majci. Oni su to radili iz neznanja, naravno. Iz onoga koliko oni sebe nisu volili, pa su mislili da je taj model dobar za ljubav. Jer dete kada se rodi je zapravo jedna knjiga belih stranica, potpuno neispisana. Sva uverenja, principe, iskustva koje su naši roditelji kao prvi i najbliži nama dali, znači stvaraju određene obrasce ponašanja i model ponašanja kasnije kod nas. Tako da svi problemi koje sada imamo sa partnerima, sa poslodavcima, uopšte u životu sa decom, datiraju daleko i duboko u detinjstvo. Iz tih modela i programa koje smo mi posisali s majčinim mlekom, da tako kažem. Vidite, ovo u vezi sa rečima. Recimo, svetlosna formula. To ti si... Ona objašnjava o čemu se... Ti si konstruktor te formule, što bi se rekao. Zapravo sam je naša... Naravno, naravno. Odgovor jeste u svetlosti, zapravo sve svetlosti. Mehanička energija zvuka dolazi do bubne opne. Deluje na nju, dale je živčani proces. Elektromagnetne prirode. Zvuk se prevodi u svoje svetlosno stanje. E sada, voda, o tome je bilo reči, može da deluje i na reči. To je mehanička energija. Ali isto tako ono što izračuju naše moždane ćelije. To su elektromagnetna polja, zapravo moždani talasi koje priroda prepoznaje, voda pamti. I to pamti geometrijski. Recimo, šta se pokazalo? Ako vi u vodu stavite neku rastvornu substancu i razblažujete toliko da ona više molekularno ne postoji. Ako stavite substancu koja reaguje na prethodnu, voda će pokazati kao da ta substanca i dalje postoji. Zašto? Onaj ugao elementa između vodonika i kiseonika, on se menja kad voda rastvara. Znači, voda pamti geometrijski. Šta se tek dešava u telu? Jer neprekidno, mi kad razmišljamo, mi šaljemo elektromagnetna polja, živčane struje, delujemo na tu vodu i ne samo na vodu, a i moždane talase. A kako su, recimo, ovo, ljudi koji ne znaju što ti pričaš naučno, a ponašaju se tako? Zašto? To je zapisano u genima. Ne mora da znam, to je upisano baš u genima. Šta je pokazao ruski naučnik Pjetar Garjajev? Da su reči, zapravo govor i DNK utemeljeni po istim načelima, po istim prirodnim zakonima. Znači, govoreći, mi utičemo i na DNK. I ne samo na DNK, nego i na njegove sastojke, hromozome i isto tako, recimo, na nasleđe. Šta je ovdje veoma bitno? Bitno je šta govorimo. Recimo, mi više u Srbiji nemamo mladića, nemamo devojaka, imamo tinejdžere. Naš DNK to ne prepoznaje. Naravno. Zamislite, nemamo mladi, nemamo, ljudi moji. Nema mladići i devojke. Pokazano je, ja ponavljam ponovo, recimo na tom uređaju, vi možete na ekranu da pratite kako reči, vi ste u pravu, reč prevedena u osjećaj. Recimo kad ja kažem smireni. To je ogromna snaga. I kad kažem, ajte sada osjetite smirenost, razliva se. Vi na ekranu vidite kako počinje da deluje i kako radi epifiza. Vidite kako se proizvodi melatonin. Reč, šta je melatonin, da objasnimo ljudima? To je hormon smirenosti. To je prirodni životni antioksidans. Između ostalo. Ne, govorimo najnostavnijim rečima. Reč je smiren. Mi postičemo preko živčanih struja epifizu, to je žlezda, da luči hormon smirenosti. I ne samo to. Za svaku hormonalnu žlezdu postoji reč obrazac. Pa su, tebi izgleda celo života taj hormon luči. Ti si toliko smiren da ne uplašiš nekada. Doktor ga bolo, ti si mu opomenuo da brže govori. Da, naravno, odeš. Koliko lepe reči i razgovor utiču da čovjek bude zdrav? Kineski tradicija medicina prva, to je sada 20. prvog veka. Kineski tradicijna medicina, to je znači, ako bolest nađe uzrok, ako nije prečuvanje.
mora da pre, to je, mora da bazi, na primer, ujutro nikako ne može da pobije pivo, vino, ne. Samo voda. Ugine ujutro, jede kvalitetna hrana, to ručak, od ručak i večer. Ali tu, ja vidim, naša Srbija narod, to nema do ručak. Do ručaka od posla i nema ručaka, to zavuči na posao, dva puta jede, a to je bude zavuči na posao jede. To posao bude velika stomak ili posao umorna, to nije zdravo. Moram da pre čuvanje, prvi čuvanje do ručaka mora malo rano ustaje, onda uveče rano legnem, nemaju mnogo gasa, to je 1, 2, 3, to ne vale. Kako želimo televizija, pa serije počnu. To je, nije zdravo. Pa Sulejman veličanstveni, pa žene plaču, pa mora. To je lepo. Kako da zabranim suprugi da gledam? Ali mora da, to je zlata, mora da drugo traje. Niste me razumeli, koliko su lepe reči bitne ovako, ovo što smo pričali, da vi pozitivno razgovarate, da ste stalo onako raspoloženi, koliko to utiče na zdravlje? Prvno uvijek mora da svaki mora da pozitivno misli. To je najbitno. Pozitivno misli, to je kao gospodja sad priča, to je mora da, to je zdravlje. Ima vesela udisaj za drugi, bude zdravlje. Naprimer, genetski tradicijne medicine. Da, ovo je bitno da i drugi bude zdravlje. Jes. Onda, naprimer, ja uvijek letim sa mojim pacijentama, ali ja uvijek vesela, ja pevam. Zašto? O, to je sve mozak, to sija, onda poslije ima dobije snage. A koje, izvinjam se, koje pesme? Znate srpske pesme? Ja kako da ne, ja znam dobro, vrlo dobro peva Zora je svanula. Zora je svanula, mogu da vas čujem malo sam? Može. Zora je svanula, suza je iz okan kanula. To je prelepo. A znate ove narodne pesme naše? Narodna pesma. Narodne, znate ove? Narodna, naprimer, ovo je tu, ja sam ranije peva tamo daleko. Ovo to je lepa pesma. Jes. A znate da Srbi plaču kad čuju tu pesmu? Kako da, jer to je kao, kako se zove, himn pesma. Može biti himnična pesma, ona posjeća na Prvi svjetski rat i na Solonske ratnike. Kako da ne, kako da ne. Ja sam tu već 19 godina. Ja sam radila Crvena zvezda. Onda Srbija, stvarno moja druga zemlja. Vi ste svaki moj brat i sestra. I čast da to borite se. Ja sam tu puno godina. Ja od 1928 došao ovdje do najbolje. Ja sad već skoro 50 godina, ali najbolje godina tu prošla, ali ja, to je moja, ja kažem, ja tako hoću suza iza. A kako vi kažete, smo mi zdrava nacija ili ne? Su Srbi zdrava nacija ili ne? Srbija je dobra zemlja, je dobro narod, naprav, lepa je devojka, lepa je dečak, svaki lepa, stvarno, sveće sveta. A vidi, to je moje goste kako. Svaki, absolutno, to je svetski. To je Srbija, stvarno, je lepo narod, je dobra duša. Ali šta je, samo zna, ne zna čuvati zdravlje. To je problem. Daj sad se nešto, ti ćeš razumjeti šta te pitan. Evo baš ova pesma o kojoj ona pomenula tamo daleko. Da. Koliko je, recimo, koliko je to značilo na ljudima koji su umirali? Ljudi je bio tamo tifus, ranjenici, prešli ono. Šta je značilo onaj optimizam koji su bili da oni ustanu i pobede onako? Evo da vam kažem. To je ta neverovatna priča o ovome o čemu govorimo. Da svedemo na biofiziku, biohemiju. Da. Biofizika je ono što zrače moždani talac, moždane ćelije. Biohemija je ono što se dešava u hormonalnim železdama. Stanja svesti su povezane sa tim. Kada čovjek čuje muziku koja ga podstiče, koja u njemu budi nešto plemenito dobro, hipotalamus može da luči oksitocin. Kada je pesma snažna. Ili serotonin, hormon radosti. Kad se spoje, recimo, epifiza, hipotalamus i hipofiza sa svojim hormonima, čovjek je u stanju i onda dobije malo adrenalinski postica. I to je priča o Soluncima, tako? To je priča. Mi to u našem centru, sredom i petkom, besplatno, kod nas su dolazci besplatni. Ja sredom i petkom od 7 do 9 držim predavanja.
To je despota Stefana 37. Tu ljudi mogu tačno da vide kako lepa reč. Recimo, kad ja njima kažem, ajte, setite se dragog, osjećaj ljubavi, stavite ruku, stave ruku. Tu je železnica Timus i čakra Anahata. Čakre su energetski odbjesak železda. Ako osete toplinu, limfocite, koji je stožer odbrane, on počinje da se razliva, da se budi. A on čisti organizam od tumornih ćelija. Te žlezdice timus u tom masnom tkivu i te ostatne ćelije još su uvek bitne. One pomažu između ostalo da ćelije prepoznaju vitamine. Nije dovoljno imati ga u organizmu. I kad prepoznaju, ćelije same sebe brani i podmlađuju. Šta bi ti Tesla rekao sad pominješ čakre, a pravoslavac? Boga mi, pa Tesla je sa Anakanandom istraživao tu duboku mudrost. E sad da vam kažem, čakre su činjenice koje nemaju veze sa verom. Postoji sedam žlezda i sedam energetskih omotača oko tih žlezda. To je naučno izmereno. Istok je išao energetskim putem i nazvao to čakre. Mi možemo da nazovemo... To je energetski točak. Energetski... Čakra znači energetski točak. Kao kod nas čekrik. Ništa, samo pitan, samo sam pitao. Znam da se Tesla dopisivao i na jezicima izumrlih naroda. Ja bi se nadovezala na desno. Samo da objasnim ovo. Recimo, pravoslavni mislilac Daskalos, Kipranik, on kaže da naša vera također koristi, ali drugim nazivom, ono što Isak naziva čakrava. Recimo srce. To je anahata. Ona svojstva koje se pripisuju srcu zapravo su svojstva anahata. Znači drugi nazivi za isto. To je sve ljudsko iskustvo i za mene to nema veze sa verom koju izuzetno poštujem, nego sa naukom. Da, pitao sam te da bi sve ovo objasnili. Despot, kada smo spomenuli despota Stefana Lazarevića, on je to savršeno lepo još u ono vreme objasnio u svojoj knjizi Slovo ljubve, gde je on objasnio šta je zapravo nebeska matrica. Tada ga nisu razumeli, danas već ljudi, jer je puno išao ispred svoga vremena. I njega što nisu razumeli. Jeste, ali sada ljudi shvataju o čemu je on pričao i silne studije su o tome napisane, tako da mi ne treba da idemo u Indiju, Japan, Kinu, da bi nešto, kako da kažem, saznali. Treba da tražimo tu mudrost koju nam je dao, a izgovaranjem, on sve vreme govori u knjizi o ljubavi i kaže da izgovaranjem reči ljubav, svi su pomislili da on to pisao nekoj ženi, da je to posvećeno neostvarenoj ljubavi i tako dalje, a on u stvari priča o ljubavi koja je u svima nama, koja je naša, znači, matrica nebeska, izgovaranjem reči ljubav, upućivanjem te reči, pomisli na ljubav, pisanjem reči ljubav, mi se zapravo automatski spajamo sa tom nebeskom matricom i izvornom frekvencijom. Samo da vidi ovi zapadnjaci kakve smo vladare mi imali u srednjem veku i brisali su nam ove, mi nemamo u stvari, imamo istorijski rupe. Mi nemamo pravu našu istoriju jer nam je brisano u nekim suludim dokazima da je Zapad jači od ovog dela. A što se tiče Kosova i spominjanja Kosova, to ću da kažem, znači svaki važan deo u svetu nalazi se na određenoj paraleli. Na 21 je Meka, na 31 je Konstantinopolj, na 31, oprostite, je Jerusalim, na 41 je Konstantinopolj, na 51 je ratnička paralela, tu je Brisel i London. Ali šta se dešava? Znači, Kosovo je na paraleli 42 i upravo zašto je tu je ta posebna energija i tu je vremenska kapija i nije čudo zašto je toliko interesovanje za tako mali prostor, radi se o energiji. Upravo ono što je neisticanje srpstva sada ovom pričom, nego veličanje prostora na kome živimo, da svi bolje znaju i u Kini i u Japanu i svugde da cene energetski prostor, jer ovo je prostor koji obećava, koji kaže da tek novo doba dolazi, a o tome da je novo doba došlo i počelo 2013. u januaru, o tome ćemo pričati, ali zapravo mi smo zaista nebeska deca i Božji narod. Nemoj mi opet o nebeskom narodu. Ne o nebeskom narodu, nego o toj matrici vam govorim, energetskoj matrici, jer stvar je u energetskim zračenjima, što gospodin Vlajić odlično razume. Sad ću pitati energetičara da mi objasni.
Može? Može, evo, ja sam teo da se nadovežem upravo na gospodinu izlaganje prethodno. A sve se slažem što ste rekla, ali nije za ovu emisiju. Da. I vrlo je sve tačno. Znači, misao stvara naše navike, stvara karakter, određuje na kraju sudbinu. I znači, misao je ona koja upravlja našim sistemom. Znači, u zavisnosti kako opteretimo svoje ideje, svoje osjećanje i tako dalje, tako i opterećujemo, znači, moždane talase stvaramo u organizmu koji potiču, znamo, imamo osnovne alfa, beta, teta i delta stanje, koje imaju jako veliku ulogu u ovom što je gospodin pričao. Znači, ne smemo nikada biti stalno u nekom beta stanju, pošto povisujemo jako velike vibracije stvarno u organizmu, što znači, stvaramo... Čekaj, da objasni ljudi, beta stanje šta? Beta stanje je, da kažemo, imamo alfa stanje koje vibrira, znači, pričamo o hercima, da pričamo ovako, znači, jedan događaj u našem mozgu se odvija jedan talas, jedan događaj je ekvivalentno jednom hercu. I taj jedan herc se beleži, na primjer, da li ima 7 herca, to je neko teta stanje između teta i beta stanja i alfa stanja u suštini. Sve što je više od toga titra u jednoj sekundi. Znači, kad mi razmišljamo nešto, opterećeni smo poslom, radimo puno, imamo još puno obaveza da odradimo, da odredimo dete u vrtić ili šta ja znam da se vidimo sa prijateljima i to sve hoćemo u jednom danu. Znači, mi smo podigli tu vibraciju organizmu, te talase na neki viši nivo u jednoj sekundi. Više događaja. I opteretili smo mozak samim tim. Srce mora da pumpa jako više, da proizvodi električnu energiju, da kažemo, mi smo bili električno biće, i on mora da radi 5 puta više da bi opskrbio mozak sa tim svojim osjećanjima, informacijama i tako dalje. Znači, što je jača informacija, više opterećen mozak, s tim će više da trese. Daj da odmah savjet ljudima. Dakle, ja bih pitala za frekvenciju 432. Možete li objasniti? Da, samo da završim vezano za ovo što sam počeo to izlaganje, zato što je jako vezano za ovu smirenost, opuštenost i zato što svako stanje u čoveku izaziva jednu vibraciju, jedan talas. Znači, ti talasi kad se nagomilaju štete jednoj ćeliji. Pošto ćelija ima zadatak, osim da proizvodi energiju za sistem, znači ona... Ubacujemo šećere u ćeliju, znači oni se ubacuju preko insulina, znači pankreas to luči, vezuje šećere i ubacuje u ćeliju kroz membranu. Međutim, šta se dešava? Ćelija mora i da se konstruiše. Svaka ćelija kojih ima 200 u našem organizmu, one moraju da se nadomeste posle isteka roka jedne ćelije, da se proizvedu druge. Znači, ako je ćelija pod stresom, znači ako su vibracije visoke, svaki dan smo u nekom beta stanju opterećeni jako, ćelija se skvrči. I neće da se proizvodi. Znači, za gradnju ćelije, kao kuću, kad gradimo, treba nam cement, pesak, voda i tako dalje. Za ono nam treba masti, proteini i tako dalje, da bi sagradili novu ćeliju. Novu ćeliju. I znači, svaka ćelija, znači, leukociti su nam jako potrebni, limfociti i tako dalje. Oni datiraju nekoliko sati, moraju nove da se proizvode. Ako nam fale gradivni elementi za to, to jest uđu u funkciju, a mogu da uđu samo u situaciji kad je vibracija niska, znači kad je neki 6-7 herca, što je jako bitno, da se onda dešavaju hemijski procesi, što je gospodin prethodno objašnjavao. Da ćemo malo, gledaoce, da ćemo izbuniti. Kako biste ovo preveli na jezik vaše nauke? Celo vreme bi da kažem šta homeopatija radi. Ona se upravo obraća sa svojom substancom, tom nematernom, tom vitalnom silom, da dovede ceo organizam, harmonizuje, dovede u balans, jer ja kažem, glavni šef u organizmu jeste ta vitalna sila, ta životna energija. I ona treba onda da pospremi sve na svim nivoima, i psihu, i fiziku, i da kažemo genetiku. To je u stvari imunni sistem. Kad kažemo imunni sistem celog organizma, to je energetska zaštita ili omotač. Ali to znači da smo mi energetska bića. To je glavni doktor organizma. 7 tela, od toga vidimo samo jedno, imamo još 6 energetskih, a mi zapravo ne vidimo, to mogu ljudi samo sa sunce. Ali samo da vam objasnim jednu stvar, što se radi o energetskom omotaču koji je jako važan, da bi energija koju mi treba da filtriramo kroz nas energetski omotač, da bi ušao uopšte, došao do ćelija i uradio sve to što smo rekli sa endokrinim sastavom i žlezdama, mora da bude propustljivost odgovarajuća. Znači, ne sme da bude eteričkih rupa. U suštini, to što mi radimo, uglavnom zatvaramo te eteričke rupe na tom omotaču. Uvire energija. Uvire energija jednostavno. Energetske rupe se stvaraju u momentu baš upravo vezano za prethodnu temu. Znači, nije samo čovjek da mora da vodi računa šta misli. To je esencijalno. To je najbolja stvar. Osim toga, imamo i drugih patogenih zračenja iz prostora koje nas oštećuju. Znači, mogu biti podzemne vode,
jako veliki snop koji udara. Da li ovaj ekran isto? Nije toliko značajan, ali imamo podzemne drugo. Podzemne vode, trafoji, znači dalekovodi. Znači sve što proizvodi... Znači naš organizam što, reaguje na sve to, jel? Sve što emituje... Imamo mi kosmičko zračenje. Sve što emituje zračenje, elektromagnetno zračenje oko sebe i širi u prostor, ali velikim intenzitetom. Sudara se sa našim omotačom i ako ovaj jači od našeg omotača, cepa nam, stvara eteričke rupe. Ne možemo izdržati toliko. I ne možemo da puštamo znači, energiju koja nam je svojstvena u sistem i zato se često pojavljuju neke bolesti kao što su autizam kod dece, da li se to desi prilikom rođenja, da li se koriste lekovi ili farmaceutske neke utice stvari. Uticaj lekova, teških metala, dovodi do cepanja tog sistema i onda se u sistem uđu neke energije koje nam nisu svojstvene i brkaju nam sistem. Znači, onda dođe do nekih ozbiljnih autoimunih bolesti. Ne, ovo je ozbiljno se rekao im dečima. Vole bi to da kažete. Da. Pošto su u posljednje vreme priče kada je bilo oko ovih isto vakcina, pa su pominjali upravo autizam. Ne bih želeo da ulazim u to, niti da plašim roditelje, ali da... Ne, ali znate šta, poenta je, evo, sve ove priče već do sada, da mi treba konstantno, ako želimo da budemo zdravi u balansu, da čistimo. Da se stalno čistimo, hoćete sa misaonog nivoa, sa emotivnog nivoa koja je atomska bomba unutar nas, hoćete sa hemijskog nivoa, sve što smo pojeli, popili, mislim sve puno, to već se priča odavno o pesticidima, ne znam čemu, a onda dodato na 3 kg mesa, kad se beba rodi, onoliko... Pritisak sa svih strana. Upravo evo šta se dešava. Upravo ćemo sad pokazati šta se dešava. Ovo je telo. Ovako kada se rodimo, znači ovo je jedrina, ovo je svežina, ovo je pH 8,5. Znači 8,5, znači pH vrednost krvi. Kada se beba rodi, čak i u telu majke, dok je fetus, ima u svome telu preko dobija, preko pupčane vrce, preko 200 vrsta različitih otrova, ali mi po rođenju dobijamo taj prirodni, svako od nas, biopotencijal, bioimpulse, količinu i kada počne unošenje otrova u telo, to gospodin Vlajić može kasnije objasniti, znači taj nivo se bioimpulsa, što je više toksina, bioimpuls i bioenergija životna je... Govorite samo, možete reći, da razumeju svi. Pa nivo energije, gubimo životnu energiju. Toksin je otrov, impulse, šta? Jeste. Znači, gubimo životnu energiju. Gubimo životnu energiju. I prvi put... Zbunjuje se imunni sistem. Jeste, zbunjuje se imunološki sistem, zato što smo mi jedno informacijono polje, jedan biološki kompjuter, i kao što u kompjuter, kada unešate pogrešan pas, kada unesete virus, znači neće da radi kompjuter, sve pobrka, e tako dolazi, znači šta se radi, homeopatija, bioenergija, struja, zeolit, menja informaciju, dolazi do promene informacije u informacionom polju. Prvi put kada dete se rodi, unose se znači putem vakcinacije, živa, formaldehid, znači aluminijum, kadmijum, talijum, znači osnova za vakcine je aluminijum, a konzervans je živa. To je prvi susret sa teškim metalima u našem životu. To je prvi korak. I sad šta vi možete? Vanja, da li bi ti pojeo ovu jabuku kad bi ti ja dala? Ne bi sigurno. Jako izgleda. A zamislite jedno telo. Ako kuca pripravljala zagrizu, onda bi. Ali kad izvadi širice, onda bi. Ne vidiš da je unutra. Da, ali kažem, kada bi sve to ubrizgali čitavog svog života, znači ovozemaljskoga non stop, znači u svakom trenutku izloženi smo najrazličitim vrstama zračenja. Zatim ubrizgavamo i unosimo kroz hranu. Znači postoji prirodna radijacija koja je tu od kad je sveti vek i ona je nastala pre materijalnog sveta, pre materije. Ne, nisam ništa ubrizgala. I zatim imamo radijaciju koja dolazi sa sunca, meseca i sa zvezda. To je kosmička radijacija na koju mi ne možemo da utičemo, ali i jako osjećamo. Imamo tehničku radijaciju zračenja. A nismo svesni, dakle, to je ono najbolje. Jeste. I sad zamislite, to je spoljna radijacija, a unutrašnja radijacija je kroz hranu i piće. Upravo to šta unosimo u naše telo. I zato kada pomislite na vaše zdravlje i zdravlje vašeg deteta, gde je velika odgovornost, dobro se zapitajte, znači, kada je vaše zdravlje u pitanju, šta unosite u svoje telo? Znam li, uvek unosite u sve, uz najbolju nameru mora nešto drugo da bude, tako? U svaki lek postoji ono, može da vam se dogodi to. Kontraindikacija, hemijskom leku, da. Kad bi sve izbacili, onda sažmemo, nego zapostavili smo gošću, izvinjam se. Da, sažmemo. Znači, govorio sam o merenjima. 251 slučaj,
250 poboljšanja. Šta se vidi prvo? Opšta otpornost organizma, rad pojedinačnih organa, odnos hormonalnih žlezda, onda stanje stresa i konačno odnos između bioloških i kalendarskih godina. I vi sve to možete u centru da pratite na ekranu. Kada je biološka, zapravo životna energija u manjku, kada je više trošimo nego što primamo, svi smo o tome govorili, onda ćelije pokazuju znake starenja. Vrlo brzo, za pola sata, za 45 minuta, naravno uz primjenu svega ovoga o čemu govorimo, još bi se stanje poboljšalo. Ali ovdje su čiste misaone pilule, misaoni obrazci. Mi imamo poboljšanje u proseku 7 godina podmlađivanja. To je kad vidite, nocebo. To je znači šta se... Idu na pet, se, na pet merenja 35 godina. Šta se drži, ovo je jedna osnova. Šalim se. Šta se dešava zapravo i šta pokazuju ta merenja? Ponavljam, nauka je tamo gdje su merenja. Pokazuju da postepeno, sa stepenom smirenosti, uvođenja, kako je vlada beš? Vlada. Vlada, kako vlada reče, sa postepenom smirenošću, sa snižavanjem učestalosti moždanih zračenja ka 10 Hz. Samo vidite kako čovjek više proizvodi i prima nego što troši energiju. Biološki život. To se radi u stvari, čovjek je u balansu. Tražimo balans, ne tražimo višak. Tražimo jedan balans. Problem je svet u kome živimo danas. Ovo sve lepo izgleda, treba sebe. Kako sebe da smirimo? Evo recite, to rade Kinezi kad vide da su mnogo ovako rastreseni i naplivanje. Je li ono što smo mi gledali što rade u parku, jesu to zaista radili? Da, to je teđi. To je sve od tradicijne medicine. Ja uči kinesijske tradicijne medicine prva godina. Mora zna teđi kako je radi. To je izbitanje. Ako ne položi, mora da položi. To je teđi. To je sve od kako nevulski kanar. Kanar radi, to je kako se to je za zdravlje. Sve radi, onda posle baza napolje. Razumete, svaki dan dobi elinski kanal, to je snage, onda posle je radi i baza napolje, to je nevaljena. To je mnogo dobro, to je isto, to je za cirkulacija, za kako se zove jako fina. Jesi to radilo u pauzama, kad se puno radi, pa se napravi pauza, pa se izađe u park, je li to ono čuveno što smo gledali slike, cela fabrika vežba. Kao da su... To je teđi. Da. Teđi, to je teđi, da. Može govori da ima mala teđi, ima mala qigong. To je radi. To je sve od kineske tradicionalne medicine. Kineske tradicionalne medicine, ja mislim, svetski, to je sada ima više 5000 godina. 15.000 godina? Da. Naprimer, ja radimo ovdje tu. Naprimer, disku zahelina od urata. Disku zahelina od gičme. I rame boli. Naprimer, to je migreni, fascijalis, minigiz, šlog, neuralgija. Čas od oči nerva. To nema lekova, lekove lečenja. Ali preko akupunktura, to je nerva. Kad se priča o akupunkturi, pa znate, uopšte kad se priča bilo o lečenjima, kažu leči sve. Je li to istina da leči sve ili postoje samo neke stvari koje najbolje se rade tako uz akupunkturu? Da, ne može kovoli kaže sve. To je akupunktura stvarno čudo. Ja sada do sada radim, bavim se akupunktura. Ja od 1991. radim do sada 28 godina. Stvarno, ekselent. Naprimer, mi leči od disku zahelnija, urata. Disku zahelina kičme. Znači to je kičme. Ili, naprimer, ima saobraćaj. Nema bolje nego akupunktura. Zato što to je za nerva. Jako fina. Bude živi. Onda pre 2 godina ima jedan dečak 20 godina. A njegova baga ima disku zahelina kod moju tu lečenje. Ona je osjećala vrlo dobro, efikasno. Onda posle ona pita me. Kaže, doktor Bo, da li može moju unuk dođu tu lečenje? Šta je? Kaže, on je ima sabrća, desilo, vozi motor, ima jedan čip bazina nabolje, 30 metara. 30 metara. Da. Onda kaže, to je
Suda išla, ne može da hoda, ništa. Ali poslije to je pušio drog. Ja kažem, to je kako može dođe ja pregleda. Onda dođe pregleda, poslije ja to vidi, uzme dva štap, ovo je noga, ne može da hoda ništa, onda samo tako ljulje, o jedan noga, naprimer ljulje. A koliko je godina imao? 20 godina, slušajte me, koliko desilo. Od prva dana, akupunktura, i druga, treća, ja osjećam, kao, mislim da je bio, kako se osjećanje, ovo ruka kao hladno, ne naprimer kao dim izlaziti, četvrti, ja osjećam kao prsti, peti dođe leči, samo leči četiri puta. On drži štap i doktor vidi, doktor bo, ja vidi da ja hoda. Ja sve naježim. To je, ovo je cijela godina, odišla to je klinički centar, naprijed Banjica, London, Nemački, to je zapadne medicine, sve nije zašle. Šta se u stvari događa? To je nervi. Aha. Nervi, sve nervi. To je zabavni mici, ne može. To je, ne može na operaciju, nema ništa. A što vi radite? Vi pogodite nervi ili... Da, jes. Akupunktura za nervi, energetski kanal i plus, to je cirkulacija. To ne može više pipa. Nervi više pipa, bude živi. Cirkulacija radi, ima kisonika, sve. Ekscelent. Akupunktura pre 60 godina mi na operaciju, preko akupunktura kao anestezija, ne treba, samo na operaciju, ne treba anestezija, preko akupunktura. Znači, stari ljudi kojima treba idu na neku operaciju, pa kaže ne bi smeli zbog godina ili zbog neke druge bolesti da se operišu, akupunktura može se sredi da ne mora da prima anesteziju. Sam to ja dobro razumijem? Da, to je pre 60 godina. To gine, nema anestezija, to preko akupunktura za jedna tačka, oni su hirurg može raditi. Da li to rade u našim bolnicama? Da li vas zovu zbog toga? Šta? Da li vas zovu u ove drugim bolnicama, recimo, koji imaju neku operaciju, pa vas pozovu? Ne, sada ne. To je pre 60 godina. Naprimer, nemamo mnogo dobro da slušnike da naprimer za anestezije. Ali preko akupunktura anestezije, naprimer, oni su za alkohol, naprimer. To je ima alergična. To je pre 60 godina. Ali sada sve su, to je... Imaju druge, da. Recimo, ili vas priznaju u Japanu, recimo? Oni sve što je kinesko neće da priznaju. A vi nećete priznati ono što je njihovo, je li tako? Njihovo, ali Japan, naprijed, mi sada govorili tradicije medicine. Japan, svi su dođi kod nas uči kinesko tradicije medicine. A kad bih pitao Japanca, on bi rekao, svi su Kinezi došli kod nas da uče. Bilo bi obrno. Ali oni su tako kažu, to ne može. Mi ima 5000 godina. Ja mislim, Japanci to je naše, ali koliko to je isto. Oni su 5000, vi 15000 godina, a mi? Koliko se naša medicina uče? Nekada je pre nekih 100 godina, da kažem, dizajnirana sadašnja medicina. Inače, ranije, u 19. veku, u 20. veku je klasična medicina koja je bila u povoju, bila jedinstvena sa tradicionalnom medicinom i jednostavno postojala su 22 fakulteta prirodne medicine koja su do 1923. godine potpuno zatvorena. Da, to kod nas? Na teritoriji Evrope, zato što istok je uvek bio nezavistan i na istoku je to uvek išlo istim intenzitetom, ali znači 1923. godine, 1925. godine 10.000 herbalista bilo ostalo bez posla. Šta su herbalisti objasnili? Pa ljudi koji se bave znači lečenjem bilja, zatim imali smo homeopatiju, vrlo ugledne univerzitete, znači visoke škole, kako su ih oni tada zvali, znači da su se tada lečili homeopatijom kao redovno danas kada bi otišli u bolnicu. Znači, nije bilo razlike, oni su bili objedinjeni, jedinstveni. I šta se dešava? Dešava se to da počinje pred kraj 19. veka i G. Farben. Znači, to je kartel, farmakokartel, koji kreće u veliku akciju, da kažem, izvođenja ljudi koji se bave prirodnom medicinom na stub srama. To je ta, kako se je farmakomarka,
farmakomafija. Farmakomafija, ali to je koren, IG Farben, ali ja želim reći ko stoji iza toga. Znači, to ljudima uopšte nije poznato. Znači, 1940. godine isto 1500 kiropraktičara bilo izvedeno na sud kao šarlatani. 1950. godine nikoga više nije bilo kad je prirodna medicina apsolutno je bila zabranjena, ljudi su morali raditi u tajnosti. Ko sve stoji iza toga? To je Carnegie i Rockefeller koji su zapravo već započeli tada veliku kampanju preuzimanja monopola u medicini. Kako? Putem obrazovanja i modelom obrazovanja. A recimo ja, MUN i ova unifikaciona crkva. Ja kažem samo da završim ovo jer je jako bitno da kažem ko stoji iza svega toga. Pa nije bitno za ovu emisiju toliko lajk reći. Pa jako je bitno da bi razumeli ko proizvodi danas lekove. Zatim šta se dešava? U Američkoj nacionalnoj biblioteci možete pročitati celokupno suđenje koje se održalo u Nürnbergu jer od tada datira zakon u Nürnbergu, znači o zabrani eksperimentisanja na živim ljudima, nacistima, jeste. Oni su nama rekli da je postojao samo jedan tribunal, to nije tačno. Postojalo je 12 tribunala, predmet broj 6 pod nazivom Spajalica je zapravo bio, da kažem, tribunal koji je vodio postupak protiv 24 neonaciste. Znači, gde su oni osuđeni, gde je Merz, koji je bio osuđen na 7 godina zatvora, oslobođen posle 7 godina zatvora za masovno ubistvo u gasnim komorama, u logorima. Na milione ljudi je tu prošlo, gde su oni tu radili različite eksperimente. Zatim Karl Krauč takođe je bio uhapšen na 6 godina i on je postao predsednik izvršnog odbora BASF-a. A ovaj Merz, on je postao izvršni direktor firme Bayer, najveće kompanije lekova. A su išli u zatvor ili ne? Jesu, bili su. Jedan je bio 6 godina, jedan 7, ali većina njih... Za tolika ubistva. Za tolika ubistva i oni su zapravo izašli iz zatvora i postali izvršni direktori današnjih velikih kompanija Bayer, BASF i koje što... Drugim rečima, iskustvo iz logora su preneli... Tako je, znači Treći Rajh je završen tada, a Četvrti je zapravo počeo odmah, ali na nekom globalnom nivou i na drugačiji način, tako da upravo nacisti kažu, američki istražitelji, objavljeno je u knjigama, na internetu, to sve može da se proveri verodostojno, da nikada Drugog svetskog rata ne bi bilo, ne bi ni došlo do Drugog svetskog rata, da nisu oni finansirali. Neko je morao da finansira taj rat. Gorivo, eksploziv, svi ostali materijali koji su korišteni u ratu. Pa ko je stajao iza svega toga? Upravo ti isti ljudi koji su nekada bili odgovorni za, da kažem, toliko miliona ljudi koji je nestalo, upravo takvi ljudi danas vode i senke farmakološku industriju. I onda treba da se zapitamo, kada uzmemo taj lek, da pročitamo put, prvo da pomislimo i setimo se ove slike, zapravo šta to nama i ko nudi, kakvo je to zdravlje koje se nudi kroz ovakvu vrstu lekova. Dokazano je da patentirani lekovi, znači, ne mogu da deluju iz kog razloga? Zato što na nivou ćelije i ćelijske membrane farmaceutski lek ne može da deluje i zato jako malo rezultata ili ih nema uopšte. Iz kog razloga? Zato što naša ćelije i jezgro ćelija prepoznaje frekvenciju samo biljaka, kristala i minerala. Šta će da nam kažu lekari sad kad ti ovo pričaš, a lekar piše... Sada gleda neki lekar, kaže, ja sam pisao recepte za lek, a ova tvrdi da... Pa dajte, molim vas, kad pogledate koliko je kontraindikacija, kada uzmete list i otvorite taj list uputstvo za lek, koliko stoji, ja nemam ništa protiv farmacije, ali vidimo gde su rezultati, govorim paralelu. Nekada je prirodna medicina i klasična bila jedno i nisu se osporavali. Možemo jedno samo pitanje, koliko je bio ljudski vek dok nije bilo ove medicine sada? Daleko, daleko, daleko je duži bio. Neće biti. 30 godina je, recimo, razliku u odnosu na period između dva rata i danas. Da, tada su bile zarazne bolesti kao što je kuga, kolera, tifus, a danas imamo degenerativne bolesti, autoimune i maligne, a takvih bolesti nije nekada bilo. Ne, govorimo o prosječnom životnom. Da li se ti slažeš s ovim što kažem? Da. Potpuno. Da, zato što homeopatija ima, da kažemo, leži na sličnom poimanju da nas ne može hemija izlečiti. Ona može palijativno, ona može da gasi požar. Mislim, hirurgija urgentna, tu nema
To su bogovi na zemlji. Čekajte, vi uzimate lekove koje vam prepiše? Moja porodica i ja, ne. Mi uopšte nemamo zdravstvene kartone, nemamo izabrane lekare i ne idemo od najmanjeg člana od 6 godina, moj unuk, do moje mame od 80 godina. A šta biste vi rekli sad lekaru koji vam rekao da je to pogrešno? Pa to je njegovo mišljenje, nije pogrešno zato što mi osjećamo dobro. Ne, ja bih samo pozvala te lekare, neka oni izvedu svoje pacijente i neka daju rezultate lečenja. Najvažnije u izlečenju jeste rezultat. I svakog pacijenta interesuje samo rezultat. Znači njih uopšte ne interesuje na koji način, ali do isceljenja, do izlečenja interesuje svakog pacijenta i bolesnog čoveka interesuje rezultat. Prvo, mnogo se vremena izgubi na dijagnostici. Znači 50% tačne dijagnoze, 50% izlečenja. Znači tačna dijagnoza je 50% izlečenja. Puno vremena se izgubi na samom dijagnosticiranju. Čekaj, drugim rečima, znači kad se ne bi lečili u klasičnoj medicini, nego kod vas ostalih, čovjek bi mogao da živi milion godina, jel? Ne radi se samo o dužini života, nego o kvaliteti. Ne, ja ću postaviti pitanje koje bi vam postavio svaki gledalac. Vanja, kvalitet života je pre dužine, ako smijem da kažem, ako ćemo da pričamo o tome. Znači, šta vredi produžavati život ako ti nisi, je li to zdravo? Ako je agonija. Ako nisi uopšte kreativno u svom životu, ako nemaš radosti u sebi, ako nemaš ljubavi da podeliš, da budeš aktivan, da daš ovom svetu i svom životu nešto. A znate kako ste i poruku sad postavili ljudima koji gledaju emisiju i tresu se i gledaju da treba za 2 sata da uzme lek? Da, ali vi meni objasnite ovo. Desetinama godina ljudi piju lekove za pritisak, za šećer, za bilo šta i desetinama godina trpe bol. Mene zove gospođa iz Švajcarske i kaže 24 godine ima bolove. I dalje pije iste lekove za bolove i po automatizmu. Znači, o prirodnoj medicini se uvek puno pričalo, govorilo, pisalo, a ljudi i dalje po automatizmu piju lekove. Pa u čemu stvar? Zato što je klasična medicina. Ne, objasnim se ovdje. Sad nas gledaju ljudi koji koriste lekove. I šta je sad oni da prestane lekovi? Šta će sutra doći u ovu emisiju i kaže ti si doveo one ljude koji su nam govorili? Ne, ovo što pričam je verodostojno, verifikovano, može se pročitati u biblioteci i ostalo. Dobro, pustite to. Ja te pitan nešto zasvim drugo. Šta bi rekla sutra koji dođe čovjek prestano sam? Da, da. Ljudi traže u svakom slučaju alternativu. Ja kažem, oni su to još dalje. To je pozitivno misli i emotivno. To je opustiti se. Nema negativno. To je ja objasnije. Uvijek pozitivno, nema negativno. To je zdravo. To je to. Ja ne mogu, oni su ne može govoriti, ne treba zabaviti misli. Ako fleksibilno, ne može, ako treba, treba. Ako ne treba, oni su dobro čuvaju. To je to. Ja objasnije, to je to. Ako, naprav, oni su sve opusti, gospođa govori, kad mora da emotiva, to je dobro duša. To mozak nema zategne, loše radilo. Oni su to veći nego molitu. To je duhovina. Ja kažu, ako oni su isto to prirodne lekovite kao tako radi, to je šta je? To ima dobro duša. Ja sam lekar. Ja uvijek samo je pacijentama kažu, ako nije dobro duša, nije dobro čovjek, ne može biti dobro lekar. Absolutno. Ako nisi dobar čovjek, ne može. Nema lekar. Oni su zato kažu, to je to, oni su duhovina. To je obusiti se. Ja isto još nešto želim da kažem. Ti isti lekari traže upravo prirodnu medicinu i svoje bližnje i sebe leče prirodnom medicinom, a pacijentima prepisuju ima velika većina. Znači, pribegavaju. Evo, neka kažu svi ovi ovde koji su prisutni, da li ti isti doktori šalju svoje ljude kod njih, znači članove porodice, bližnje i prijatelje, a prepisuju na recepte pacijenta. Oni šalju u kliniku u koju rade posle podne, privatno. Ne, to je mora da fleksibilno. Ako trebala hitana i mora, to nema drugi priča. Ako ne može bez zabavi misli, treba. Zato što mi bude sve ima. Kvalitet na životu, bogatstvo. Ako dobro čuva, pozitivna, ako ima prirodne lečenje, ako prirodne ne može tako, naprimer, tešak, ako zabavno ne pomogne, bude sve ima, jede i druge treba ima, to je lepo, to je život i zdravo. Ne može samo, naprimer, lekovite, ne može da, ako lekovite ne može pomoći, može zabavno biti, ako pomoći. Kompleksna stvar. Da, to je fleksibilno, to je zajedno. To je žena i muš, naprimer. To je yin-yang. Moraju zajedničko, yin-yang. Ali,
Naprimer, šta je ne treba više lečenje, više treba narod, čuvanje. Ne može to biti bolesna. Prevencija. Prevencija. Da, da, da. Sada dva deza prvog veka i treba tako čuva. Mora da mudra, ne može kako hoće. Ja kažem, ljudi su veći, ima, jel da boli, ali pobio rage, ja kažem, nema da pobjede posebno, ne, baš blika, šta je, da uživa. A posle boli, kako? Ja kažem, ne može, ne može, hoće. To je to, dobro. Ali nemoj, naravno nemoj, čuvajte. Čuvajte jelutarce. Naprej, pušinje. Čuvaj se i Bog će držati. Da, pušinje. Pa zato čemu se radi, da, izvinjam se. Odgovornost. Da. Za lečenje, za zdravlje. Pa prvo trebamo sami imati tu odgovornost. To sam spisao sve na početku, kako odgovornost. I moć za izlečenje u nama. U Zavodu za patologiju govora, za lingvistiku i patologiju govora. Bilo je preko 50 lekara. I sada govorio sam o misaonim pilulama. Jer mi stvarno možemo određenim stanjem svesti i određenim obrascima da delujemo na, recimo, hormonalne žlezde i da mislima postaknemo proizvodnju onoga što nam treba. I sada tu nisu imali nikakvu primetbu, jer su shvatili da je to tako. Međutim, koje je bilo naše sporazumno, kompromisno rešenje? Oni koji se bave, barem ovim oblikom, ove fizike i tehnologije svesti, imaju zadatak da dovedu čoveka u stanje svesti, što je doktor Kine rekla, kako bi pomogli lekaru da ih što pre i celovitije izleče. Praktična primjena toga je izuzetno, izuzetno pa, ali to je integrativna priča. To više nije alternativna. To je komplementarna medicina. Zajedno. Ovo što sam ja htjela, samo jedno da kažem, da poruka nije bila da ne koriste lekove, nego želim da kažem da postoji, ne postoji samo jedan izbor, jedna odluka, jedan put. Poruka koja je trebala da bude poslata jeste da imamo stvar izbora, da imamo mogućnost izbora, a da je odluka samo na nama. To je poenta. Naravno, zato ja i pitan da ne ostane nedorečeno. Nisi završio ovaj. Znači, ponavljam, radimo na tome da dovedemo ljude u stanje svesti sa kojim će pomoći lekaru da ih što pre i celovite izleče. Jer lekari znaju, stanje svesti je izuzetno bitno. E sada pogledajte. Ja se opet vraćam na onu biofizičku i biohemijsku građu unutar tela. Ako mi nađemo načina da kod čoveka uskladimo rad moždanih delova, obično savremeni čovek koristi pola raspoloživih mogućnosti od mozga. Tu levu, logičku. Svaki daš. Ova leva je zapostavljena, ova desna je zapostavljena. Ona je duhovnija, ona je slikovitija. Ako na pravi način pristupimo čoveku i ako ga naučimo da koristi i desnu moždanu stranu, usklađen rad moždanih delova već dovodi do pada frekvencije učestalosti moždanih zračenja. To je smirenje. Znači, težište, barem na našim predavanjima, je da ako čoveka probudimo desnu moždanu stranu. Recimo, ja sam predavao psihologiju uspeha na Fakultetu za trgovinu i bankarstvo. I jedan od načina je bio da iz knjige Tesla Moji izumi izdvojimo 5 koraka koje Tesla primenjivao da bi usavršavao sebe. Ja sam to preneo u knjigu koja se zove Razmišljajte kao Nikola Tesla. Dekan fakulteta Gordana Ajduković napisala je da je taj način, da je taj način korištenja Tesla kao hleb nasušni potreban ljudima. Znači, probuditi, a to je toliko jednostavno. Između ostalo... Jednostavno reći šta treba, kako natjerati nekoga da koristi? Evo, jednostavno. Pogledajte, ja sada govorim. Da. Recimo, kažem vam, ajte, osjetite koliko smo prijatelji. Osjetite tu toplinu. Osjetite dobronamernost ove emisije. Samim tim rečima, a šta ste primetili, nema ni jedne tuđice. Samo slike. Govoreći izvornim jezikom, izvorni jezik posjeduje značenje
leva moždana strana, sliku, desna moždana strana. Pa priroda je dala najjednostavniji način da čuvamo tu u sebi to smireno alfa stanje. Recimo, ako bi rečkao umjesto izvorni, originalni, šta se dešava? Opet težište na već tu opterećenu levu moždanu stranu. Pokazao si knjigu Tesla, Čovek Anđeo. Prevedena ti je na ruski. To je prevod na ruski. Šta je zanimljivo, po internetu ocenjena je najvišom mocom. A šta može čovjek koji ne poznaje Teslino delo odmah da izvuče za ovoga? Baš to. U tom deru jedan deo je Tesla i kvantna medicina. E sada i tu oprez. Pogledajte. Recimo, suština težište kvantne medicine je danas elektromagnetizam. Vrši se utvrđivanje bolesti preko elektromagnetizma, zatim lečenje i sve ostalo. Vidite o čemu se radi. Kako smo prošli s antibioticima? Preterana upotreba dovela je do toga da izazivači bolesti, boreći se za život, našli su načina promjenama, mutacijom, da se prilagode tim lekovima. E sada, ovo je na neki način savjet i upozorenje onima koji se bave kvantnom medicinom i koji koriste elektromagnetizam, da nam se ne desi to da i one bolesti koje čovjek lako savlada budu pokrivene nekim kvantnim poljima. Ćelije se lenju, olenjuju, ne proizvode odbranu. Šta se dešava za izazivača bolesti? Promjenama, mutacija, one se snaže. I dolazimo u tu situaciju, ne daj Bože, da ti organizmi, virusi, bakterije, počnu da se hrane elektromagnetizom. A elektromagnetizam je osnovno u našim ćelijama. On upravlja hemijom, biohemijom i svim ostalim. Znači, primjena kvantne medicine, iskustvo nam pokazuje sam. Kako je kod nas ona, koliko razvijena ona? Razvija se, ali primetio sam, ne vodi se računa o ovome što govorim. Obična kijevica, aj sad ćemo elektromagnetna polja. Za boli čoveka, sad ćemo elektromagnetni frekvencija, to će da reši. Razumete? Suština je ovome, lenjimo ćelije, a jačamo izazivače bolesti. I onda oni pojedu. Slučaju, pojedu. Ali ovo je ključno, zamislite, da se desi to, neće se desiti. Predviđam nešto drugo, predviđanje, kad u njega poverimo stvaranje budućnosti. Čovjek će biti oprezan. Neće dozvoliti da se desi kao sa antibioticima. Da izazivači bolesti naviknu na taj elektromagnetni polja. Rezistentni postanu. I počnu, ne samo da postanu otporni, nego počnu da se hrane njima. Zamisli, počnu da se hrane tom životnom energiju. Znači, pojedu te one koji su uneo da ti pomognu. Antibiotik u prevodu znači antiživotni. Antibiotik reč znači protiv čoveka i života. Vi prepisujete antibiotike? Ne, daj Bože. Mislim, jeste, ono što treba da se naglasi, stvarno, budućnost, humanija budućnost, zdravlje jeste integrativna ili komplementarna medicina. I etičko lečenje. Naravno. I da se obrati pažnje na duh i dušu čoveka. Prvo to, da ne naštetimo, jel? Ajmo prirodno da ne naštetimo, da tražimo uzrok i da čistimo. Ajde sad iskreno da mi kažete nešto. Koliko je taj duh načet onim što se događa u posljednjih 30 godina? Pa načet je, pazite, duh je načet naš od kad se rodimo na planeti Zemlji. Da, ali imamo nešto od poslednjih, imali smo jedan period onog smirenijeg života, imali smo ratove 90. Onda imamo kolektivno, da kažemo, načet duh, zato što živimo na takvom prostoru, na kakvom živimo. Imamo puno stresova, trauma i potisnutih emocija. I ostao na ovaj siromašeni uranijum koji nam je nad glavom. To je dodato na to. Ali ja ne bih stavljala naglasak na to šta nas sve truje. Jer mi, ono na što obraćamo pažnju, to raste, znači strah nas prevladava. Ono što se ne vidi, to je drugi aspekt koji je vrlo važan i možda najvažniji. To je ono što se ne vidi, a ima utjecaja na patogena dejstva čoveka i čovekova ćelija. Baš upravo što je gospodin pričao, ne može da vrši funkciju tu hemijsku koju treba, zato što je ometa patogeni element, pošto čovek je bežično biće i tako treba da ga gledamo. Ono u principu u toku dana se 50% puni. Ako ima uslove za to, noću također, ali ako ima geopatogenih uticaja iz prostora, bilo kakvih, loših, prirodnih ili veštačkih,
informisanih, vrlo lošom energijom, ono sprečava punjenje ćelija i ne može ćelija da obavlja svoj posao. I znači, onda se osjećamo loše. To je, znači, negativne jone u prostoru ruši smog koji se nalazi u gradu. Jel' tako? Iza auspuha izlazi svakodnevno. Pa onda, znači, tu ga nemamo uopšte. Znači, moramo da se pomerimo malo pored reke ili da se uzemljimo. Znači, odvojili smo se, živimo na spratovima ljudi. Znači, svako ko živi na spratu nema mogućnost da dođe u kontakt sa zemljom. Zašto? Zato u svakom našem atomu imamo centar jezgr protone koji datira kao pozitivno i elektrone koje su u orbitalnom stanju kreću negativno. Oni moraju da budu jednaki elementi. Da li se razumeju sad ove gledalci kad ti pričaš ovo? Naravno da, da. Vrlo često ja to pričam. Evo, ovako ćemo pojednostaviti. I kad dođu na terapiju, samo da mogu da završim samo času. Kad dođu na terapiju, ja im vrlo jednostavno objasnim. Znači, imamo, mora čovjek da se ponovo vrati do zemlje, da budemo oskrpljeni, znači negativno na elektrisanje i pozitivno iz ionosfere, iz atmosfere. Znači, da bi mehanizam funkcionisao svakodnevno, to mora. Znači, takav smo princip. Mi jesmo ovaj fizičko telo, a pre svega smo talasno, čestično i tako dalje, koje u svom elementu talas svakodnevno i memorijsko. To je ono što je važno za taj aspekt poboljšanja zdravlja. Znači, za gledalce je danas interesantno od nas svi da čuju kako ćemo mi danas, svako ko kaže neku lepu svoj posao kada izlože, kaže kako ćemo da popravimo tom gledalcu, on voli da čuje kako ćemo popravimo koleno, na primer, ili osteoporozu, ili koksartrozu. Kako se to dešava? Šta se to radi? Zašto se pomeri ovaj čovek? Zašto se desi kod patogenih stvari? Zašto se uopšte dešavaju takve stvari? Zašto se desi kvar na sistemu? To njega interesuje. I kako da to popravi? Znači, mi treba da mu damo sad ideju zašto doći kod nekih ovih struka da se čovjek da se preporuči, da dođe da se napravi to. Dobro, prekinuli smo te, izvini, smo te prekinuli, Marina? Da, sad sam, mislim, poenta je da kad se dođe na homeopatiju, upravo ovo sve što pričamo, ako smo već izloženi otrovima razno raznim, patogenim zračenjima, ajmo da uradimo ono što je do nas, da bar mi ne opterećujemo sebe, već takav organizam, lošim negativnim mislima, potisnutim emocijama, navikama u životu, odnosima. Nas ubijaju naši odnosi i ono što smo poneli iz porodice, ja moram na tom da insistiram. I onda, kao rezultat homeopatskog lečenja, vi dobijete promjenu svesti, promjenu percepcije, ugla gledanja na mene. Znači, ja sam bitna. Na odnosi se počinju menjati u porodici. Više opraštanja, više shvatanja šta se to desilo. A onda, naravno, počinjemo da pazimo i šta jedemo. Ako volim sebe, pa valjda neću unositi svaki dan čips ili... A kako reaguješ kada dođe čovjek u jedan stoji na nogama, ti trebaš da ga ubediš da mora da bude radostan? Ja ga uopšte ne ubeđujem. Ja ga pitam pitanjem, dođemo do toga zašto je umoran, šta mu je izvuklo energiju i zašto ima sad to što ima, bilo kakva dijagnoza ili simptom. Čekaj, to je znači suprotno psihologa koji sluša pa zaključuje. Vi pitate direktno. Mi pitamo, sam čovjek dolazi do odgovora. Vi ste bre novinari vrhunski svi. Apsolutno. Vi postavljate. Probajte, pa ćete vidjeti. Pita se u stvari kakav mu je život, na primjer. Pita mu se sve, znači apsolutno sve, od prošlosti, od genetike, koliko zna, kako živi. Koje su mu misli najčešće od jutra do mraka? To je jako važno. Kako izražava emocije? Da li ih uopšte izražava? Kakav je odnos? Meni se zna, 2 sata uglavnom provedem sa čovekom, tek zadnji sat čovjek sam osvesti. Ne, porodici sve dobro, idemo dalje, sve. Ne, dobro je sve. Idemo dalje i onda dođemo da počne da plače. Tražimo uzrok. Uzrok, odakle je to sve krenuo? Zašto on danas ima kancer ili gastritis ili ne znam šta? Zato što se to talože godinama. U 5. godini imao, na primjer, traumu, umrla mu majka, na primjer. To se potisne, dete da bi preživjelo, ono mora da razvije mehanizme odbrane. Ali se to i danas nastavlja isto tako. Ali to sve ostaje zapisano na ćelijskom nivou, to nije nigde otišlo, ta trauma u 5., 10., 15. godini. Mora da se iz podsvesti izbaci napolje i kad se izbaci napolje, onda počinje se očistiti. Kad mi neprijatelja izbacimo napolje, suočimo se s tim, aha, to je to,
otplačemo kod mene i plaću i povraćaju. Izvini što te prekidam. To je ono slično u crkvu kad dođeš kažeš napraviš ispovest. Šta radiš? Tražiš ono u budžaku, izbaciš na svetlost, ostane prazan prostor i nema ono da te gnjavi, da te muči taj zapis što gospođa kaže. Taj zapis izbacimo napolje. I znači rešimo problem i radimo terapiju. To je homeopatsko isceljenje, pranje duše. Mi peremo telo, kupamo se redovno u dušu. Treba da se naglasi da smo mi duhovna i duševna bića. Odatle ide sve. A onda cijela ta piramida što nas sve sustiže izvana, s polja i tako dalje. Zašto se kaže sve ljudi u nama, odgovor je u nama, lek je u nama. 2013. mi smo prošli u januaru mesecu kroz vremensku kapiju, što bi značilo vrednost kvanta se na nivou vrednosti kvanta i kvantne energije došlo do nagloga skoka i promene. Ništa se ne razumemo. Evo sad ću vam reći. Šta je vremenska kapija? Sad ću da kažem. Znači, u svemiru se primetila snimanjima crna rupa i svi su govorili da je to ozonska rupa, da je to crna rupa, da jednostavno ljudima nije rečena istina. To je vremenska kapija, jer je ta rupa odjednom nestala, pojavio se magnetar koji pulsira, kao velika zvezda koja pulsira na mestu tog crnila koje se tu nekada nalazilo. I šta se dešava? Znači, do te promene u kvantnom smislu došlo je, znači, u januara, već sredinom 2014. to se moglo primetiti na kolektivnoj svesti ljudi. Znači, mi to svojim očima, čulom vida, nismo mogli primetiti, uočiti na fizičkom polju, ali se zato moglo primetiti na duhovnom. Dolazi polako do buđenja. Kao da se upalilo svetlo, kao da je svanuo novi dan. Čekaj, to je od Trumpa? Ne. Ne, jednostavno ne. 2014. dolazi do toga da ono mesto koje je opisano u Evanđelju, da će doći vreme kada će se ljudi podeliti na desnu ili levu stranu. Znači, ili na demonsku ili na božansku. Znači, mi svojim samopredeljenjem, načinom života, načinom razmišljanja, našim navikama, mi se sami opredeljujemo. Niko nas ne određuje ni na levu ni na desnu stranu, do mi sami svojim izborima, odlukama koje donosimo u životu i svojim načinom življenja. Jedno što te pitanje, što ovi preletači što 10 puta idu levo, desno, tamo vam govorimo, ovim ljudima koji nam kreiraju živote. Neće nigde biti. Te ni u paklu im ne treba. Dobro. Nešto zapitao, samo da pitao nešto, tebe pitan sad. Ovo, ako uzmemo ovo da je tako, je li to i uzrok ovoga, ovih vremenskih promjena, dakle ta rupa koja si pomenula, pa prolaze kroz kapi. Ovo što nam se događa zaista posljednje 3-4 godine. Ovo strašno deluje i na zdravlje između osnovu. O čemu pričam? Znaš ko je kriv? Adam Smith. To je onaj engleski ekonomista, zapravo radio u Engleskoj, koji je proglasio da je pohlepa povoljna. I on to rekao? On je, pa njegova ekonomija na tome se i zasniva. Uzima i grabi, profit. To ti je ovaj liberalni kapitalizam. I šta se sada dešava? Recimo, daj pojednostavim. Odašiljanjem svih onih ugljeničkih jedinjenja koji su pre više miliona godina nataloženi, mi, misleći da razvijamo civilizaciju, vraćamo je milionima godina unazad. Zašto? Jer će vazduh biti toliko zasićen ugljeničnim jedinjenjima, da, a nadam se da će to prestati, čovjek nema mogućnosti da preživi. Nego ovo je bitno, da budemo praktični. Pogledajte, doskora se mislilo da geni, nasleđe, najznatnijim delom utiču na našu sudbinu. Međutim, ispostavilo se da nije tako. Okruženje je izuzetno bitno. Ali ne može se isključiti ni ovo. Kada govorimo o ćelijama... Ali mi imamo utjecaj na naše gene, ako hoćemo. Kada govorimo o ćelijama, našim ćelijama, stanje naše svesti, praćeno moždanim zračenjima, neprekidno menja to okruženje. Zato je Marina u pravu, Vlada je u pravu, Gordana je u pravu. Reč sudbina znači poslato zdravlje. U prevodu, reč sudbina poslato zdravlje. Duševnost, zapravo ta toplina. Kako čovjek dolazi do nje? Mi smo uplačeni, svest je metežna. Šta mi radimo u Međunarodnom centru? Prvo smirimo čoveka. Kad smirimo čoveka, iz njega progovori duša. Šapuć je toliko divna. I mi na ekranu pratimo sa tim uslovno rečeno buđenjem duše, znači na neki način otpuštenjem te metežne svesti. Pratimo promjene koje su čudesne. Na jednom opšta otpornost organizma, hormonalne žlezde,
rad mozgva, podmlađivanje, sve dolazi sa tim redosledom. Ljubav u duši, smirenost u umu, onda telo blista, telo i uravno. Ali znate zašto? Zato što je manipulacija strahom jako velika. Vi gdje god okrenete, sve je nabijeno energijom straha. Vlado, se slažeš nešto, doktor? Ja se slažem i ono sam teo samo da dodam ono što to izlaže pozitivne misli, jako važne. Znači, misao je jako važna, nešto što ja radim u mojoj struci. Znači da može neki problem koji čovjek ima degenerativni, bilo kakve prirode, znači od neke banalne upale, reumatnog artritisa ili glavobolje i tako dalje, da se deluje na daljinu. Znači da se leči, da se deluje na daljinu, čovjek da se popravi jedno stanje čovjekovo na daljinu. Kako, reci mi ovo vreme? Da kažemo, samo vrlo značajno, pričamo sve vreme o tim talasima kojih imamo u prostoru, u ovoj šumanoj šupljini oko nas, koji se kreću. Tu su i televizijski talasi, radijski, znači imamo antenu, prijemnik i imamo uređaj za transfer između vibracije. To je ono što sve vreme pričamo, vibracije. Naš reči nas to ne interesuje. Šta izgovorimo, to je vibracija, zapis u prostoru i ona deluje na taj objekat, znači deluje na jednu adresu. Znači, to se dešava, to je realnost i to je moguće. Zašto? Zato što misao čovekova je brže od svetlosti. Znači, 10 puta. I ona deluje tamo gdje mi hoćemo. Jako je važno ovo što sam ja htio da kažem. Patogena zračenja iz prostora vezano za misao jesu ta. Kad kažu ljudi, pomiri se sa svima. Zašto? I znate zašto to kažu? Zato što ako znači, se posvađam sa Vanjom ili sa vama 10-orom, vi ćete u toku dana da pomislite na mene, kaže, ona je Vlada meni načinio ovo, ono uputio lošu vibraciju meni. 20 ljudi s kojima sam se posvađao. I ta loša misao deluje na moj energetski sistem, ja automatski će moj sistem zdravstveni da se pogorša. Znači, pomiri se sa svima, nije to slučajno rečeno. Da bi ti sačuvao svoje zdravlje, moraš da pozitivno misliš dobro, da utičeš na svoje ćelije, a i na druge ćelije drugih ljudi. E, to je poenta. Da kažem, pozovite komšiju na kafu ako ste posvađani. Tako. Je li u redu to, je li tako? Ne, zašto bi? Nasmijete se svakome koga sretnete na stepeništu. Recite mu dobar dan, ako ste mlađi, vidite komšini su sa cegirom. Da li mogu da vam donesem do stana, je li tako? Ja sam htjela reći o praštanju. Zašto je bitno? Kada ulazim u jedan odnos partnerski, svako od tih dvoje ljudi daje svoju energiju jedno drugom. Znači, dolazi do razmene energije. Ako se prekine jedna komunikacija, prekine se jedan odnos u lošoj vibraciji, šta se dešava? Znači, naša energija ostaje zarobljena kod te osobe i mi praštamo. Ne praštamo mi zato da bi neko rekao da smo fini, dobri, vredni ili tako nešto, nego zato da praštanjem, kada oprostimo misaono toj osobi, mi vraćamo svoju energiju nazad. I tada smo... Ali je studirano isto tako vezano za taj problem. Šta se desi kvar na sistemu čovekovog, zašto se čovjek razboli? Naglo. Znači, desi se neka tragedija u familiji i kaže, ta žena se razbolela momentalno, ili taj čovjek, ili dete od roditelja, desio se, doživio tužnu vest. U tom momentu, kad sazna tu vest, tolika vibracija se stvori u organizmu, znači u svim ćelijama, znači atom počne da vibrira i ruši tu strukturu koja je važna da zaštiti svoj imunni sistem. To je u stvari naš doktor, taj omotač. I on razruši i momentalno iscuri energija. Studirano je i došlo je do ovih tehnika i metoda kako za 15-20 minuta tretmana dnevno može da se utiče elektromagnetnim talasima našim na hemoglobin koji se nalazi u krvi, u hemoglobinu se nalazi gvožđe. Gvožđe putuje, dolazi do svih ćelija i mi na taj način elektromagnetizmom našim privlačimo, dovodimo ponovo ravnotežu u to mesto gdje je iscurila energija, vraćamo stabilnost jednu, ustabilimo i onda se zdravstvena slika drastično menja. Znači, to je studirano baš zašto se pokvari čovjekov sistem. Energija tog momenta kad se desi trauma neka psihička ili osjećaj u glavi, znači puca omotač, energija automatski iscuri i odlazi na to mesto gdje smo usmerili misao. Kad se priča o lečenjem i na daljinu, misao tako može isto da iscuri i da ode na mesto, da ostane esterička rupa i čovjek osjeća problem u ramenu. Boli ga rame ili ga boli, na primjer, želudac ili jetra, problemi.
Znači, to je to. Znači, to su patogena zračenja. Još jedna važna stvar je Hipokrat je rekao, ako želite da saznate uzrok vaše bolesti, ispitajte zdravlje vaše kičme. Kičma, zapravo, šta je kičma? Da, šta je kičma? Kičma je tkivo koje čuva kičmenu moždinu. Sve vreme pričamo o važnosti jakog imunološkog sistema i sve vreme pričamo šta je imunološki sistem i zašto je bitan. Ali ko rukovodi imunološkim sistemom? Ko upravlja imunološkim sistemom? Upravlja naša kičma. Znači, sve informacije sadrži kičmena moždina i ona jeste veza između svih drugih organa, znači 16 sistema i našeg mozga, nervnog sistema. Znači, ona je ta koja daje inpute svim organima. Jeste, ali iznad svega opet stoji naša duša, duh, naša životna energija koja pokriče apsolutno sve. I povezana je sa našom mišlju, ako razmišljamo sebi loše ili o nekom drugom, kao što ste vi rekli, šalje mi sebi i drugome negativnu energiju, ruši mi se sistem. Spitam nešto. Ima jedna moja prijateljica, išla kod homeopata, neko to sjeća 15 godina. Dolem nešto, dva zelena, šta je to što im dajete, kao neke tabletice? Ima kuglic. Da kažemo par pravaca homeopatije. Ovo je klasična homeopatija koju ja radim i ona traži uzrok. Ono čemu ste pričali malo pre. Tako je. Znači, konstitucijskim lekom, jedan lek za celu osobu. Ne lečimo palijativno, ne lečimo simptomatski, pa da imamo više kuglica za glavobolju, za gastritis, za ovo, za ono, nego se pokreće kompletan sistem. Jedna informacija je tu, tako? Informacija. Znači, informaciju kao onim pikadom, da kažemo, gledalcem, kao pikadom pokušavam da gađem u sredinu. Kao što bi oni pogodili sa iglicom. E, tako je. Onda se to talasima širi, tako je, i na psihički nivo, i na fizički nivo, dolazi do svih organa i pa dobro, ćelije komuniciraju. Jedna ćelija komunicira sa 10.000 ili 100.000 drugih. I tako ide u krug, mislim. Tako je. To je proces u kom upozoravaju se, naravno, ljudi koji dođu da treba, ne da čekaju kao u klasičnoj medicini. Sad je popio lek za glavu, pa će to sad odmah da prestane, boli ili šta god. Nego da se pripreme na jedan proces koji će oni lično da prate, gde može da bude čak malo i pogoršanja. Zato što kad vršimo veliko pospremanje kuće, onda tu izvrši svačke. Sad ću ja kažem. Mora da nađe uzrok zašto da glava boli. Odakle glava boli? Tako je. Mora da nađe glava boli obično, naprimer, mora da traži, kako se zove, naprimer, mozak normalno, ali mora da traži od vrata. Ako vrata, to je, ima disku zhirenje ili zadegane. Fali cigulato do mozak, naprimer, to je glava boli. Zašto fali krvo sudovi, fali gisionika, zadegane. Naprimer, to je vrlo lepe priče, absolutno. Onda zašto? Zato što to je znači narod, to je mi danas pričamo, nije loše, narod mora da slušajte. Zato što čuva zdravo, ne može samo negativno, neće da slušaju. Lepo je živi, može drugi živi. Ako negativno, neće da slušaju, naprav već ima pluća loše, još bušine, još pobije, kasno spava, to je sve bude kratko živi. Absolutno. Oni su vrlo lepe priče, ja to čula dobro. Onda, naprimer, sada na negativno, ja još pričam negativno. Ako resi, naprimer, odakle to je, naprimer, to je, naprimer, janjene ćelija ima kako se je ciste. To, ako negativno, može da dobi, zavisi kada je zatvoreno, razumete? Ako pozitivno misli, to ne može mnogo dobiti bolestno, absolutno. Naprimer, ja uvek, naprimer, ljudi su hoće na operaciju, naprimer, jajene, na jajene ima ciste. Onda foliku ne može prehoda, hoće bude roditi, odakle ne može, zatovoljno. Ako ja uvek tako ja lečimo preko, ako bude kadura lečine, je plus prvi pozitiv mislite, ali ja sigurno ima svoj metod leči. To je, naprimer, ja radim 29 godina, ima svoj metod iskusno. Onda, naprimer, ovo je, naprimer, pacijenta hoće bude posao, ako bude kadura posao, ide van telesta. Ako ja preko, ako bude kadura posao, oni su kaže, još nije dobio mesec, zašto nije dobio? Ide izvadi krvo, trudila. Znate gde je ovaj način lečenja izuzetno prisutan u Rusiji? Ja sam držao predavanje na Ruskoj akademiji u Zavodu Prohorov. Šta oni rade? Ljudi moji, oni su našli imunni sistem svesti koji se preslikava u stanje na telu. Recimo Milka Kresoja,
Ona je uspela da dva ruska uređaja ovde, Kozirevo ogledalo i uređaj Garjajeva. Pa ovo što sam vam govorio o Međunarodnom naučnom centru, ovi 251 izmerenih pre i posle vežbi i 250 poboljšanja, znači to je na neki način primerena stanja svesti, pojačana odgovarajućim uticajem tih ruskih uređaja. Skoro, sad je objavljen jedan članak moj, pre 15 dana, u jednom izuzetno bitnom zborniku, gde zapravo govorimo o tome. E sada, šta je bitno? Pa mi smo u našem međunarodnom centru stvarno odlučili da poboljšamo zdravlje ljudi širom Srbije. Ja kažem, kod nas se besplatno dolazi sredom i petkom od 7 do 9 uveče. Besplatno. Da dolaze ljudi? To je Despota Stefana 37, uvek je puno. Jer mogu da koriste i Kozirevo ogledalo, koga zanima, mogu uređaj. A šta je to? Izvinjam se, šta to? To je jedan uređaj koji čoveka oslobađa elektromagnetnog sloga. To je od aluminijuma, tako? Da, ne samo, mi smo jedini možda imamo pravi. Mislim da ima u Beogradu jedno samo, jedino. Pravi imamo mi jer smo dobili nacrt iz Rusije. Nije to samo aluminijumsko. Pozadi je jedna spirala, u njoj je tamo. To su teslini talasi, nisu hercijanski nego teslini, ali tako? Između ostalo. A čemu to pomaže? Kad se čovek izdvoji, ovo je... Može da komunicira... Pogledajte, recimo Faradejev kajebes. On izdvoji čoveka iz elektromagnetnog polja, ali mu ukine i takozvana torziona polja. Torziona polja je nešto veoma bitno. Recimo, gledam, crvenkasta boja. To je mehanička energija oko 490 terahercu u sekundi, biliona treptaja. Kad zamisli, to se svodi na 10 moždanih talasa. To su torziona polja. Njihova gotovo nemaju težinu, a imaju značenje. Kad čovek to misli, mu sad i u organizam, on postaje moćan. U Kozirevom ogledalu, čini mi se da zapravo vrhune ta torziona polja. Mi radimo... A šta misliš, da te razumeju sad gledalci što ti pričaš? Ne razumeju, samo da vam kažem. Pa razumeju. Gledam, nešto je drugo, zažmurim, u predstavi imam išto to i to što sam zažmurio i preneo u stanje svesti, to deluje na organizam. Gledalcu, recimo našim prisutnima, nije toliko bitno da ovog trenutka sve razumeju. Bitno je da kad to koriste, misaonu predstavu, sliku, ponavljam, od 251 izmerenog, 250 poboljšanja. To je bitno. To je suština. Znači, praktična primjena tih polja koje izgleda proizvodi jedino mozak. Neka razumeju ovo gledalci, u svo poštovanje, izgleda da ta savršena polja koja će biti temelj kvantne medicine i medicine uopšte, proizvodi samo mozak. To su takozvana torziona polja. Sa njima je počeo da radi Tesla, pišući prijatelju Johnsonu da je u svetlosti otkrio tragove svesnosti, potom je nastavio ruti ruski. A da su ga napadali zbog toga? Su ga razumeli odmah, Tesla? Pa kad je on rekao energija jedne misli može odrediti budućnost svemira, rekli su ovaj čovek polude. Međutim, 1924. kad je počelo merenje moždanih talasa, onda su shvatili da čovjek... Onda su videli da je on genije nad genije. A najviše su ga napadali upravo između ta dva rata, kad su govorili, kad je počeo da priča ljudima kako komunicira sa mrtvima. Pa vidite sada, pa pogledajte, recimo, ovi u Ženevi, šta su radili? Pa zbog teslinih neutrina koji se kreću brže od svetlosti, oni su otpustili onog direktora. Da, i zloupotrebom njegovih, koje su oni nazvali zraci smrti, a to je sasvim drugo, zloupotrebom toga izmenili su nam klimu i sve, to zloupotrebom, znači harp koji koriste, ali tako, praktično su zloupotrebili ono što je Tesla hteo da bude u stvari na dobrobit čovečanstva. Šta je Tesla hteo? On je hteo pre pet tornjeva i hteo je ovo što je Gordana pomenula, da delujući, tada nije znao o epifizi, ali je znao da može niskoučestalim delovanjem na organizam da izdigne čoveka do viši nivo svesnosti. Mi sada imamo tajni projekat Trtanj, mada sam o njemu govorio
na međunarodnom skupu. Onda je mnogo tajno. To više nije. Posebno je Engleza zanimalo. Šta se radi? Recimo, ja kad kažem gledalcu, ajte, molim vas, smireni, prevedite značenje u osjećaj. Ajte, osjetite lepotu smirenosti. Osjetite da uranjate ono Bogo živo tkivo Isusovih reči, mir vam svoj dajem, mir vam svoj ostavljam. Ako u ovom trenutku počinje da osjeća makar malo smirenosti, proradila epifiza, počeo da se stvara melatonin, epifiza pokreće energetski deo sahasraru. Sahasrara je taj energetski deo čakre koja dovodi čoveka u više stanje svesti. Toliko je sve jednostavno kad čovjek zna. A zato su naši rezultati. Da, ali kad čovjek mnogo zna, onda ga ne razumije. Pa jednostavno rečeno, misao je energija. Ne, govorimo o Tesli, zato ga nisu razumije. Nije išao puno ispred svog vremena. Zato ga sada tu. Sad ga razumije, što kažu naknadno. Teo sam da moram da iskoristim tvoje prisustvo ovde. Kažu da je jedan od razloga zbog čega je Kosovo toliko bitno. Dakle, ovima koji žele da ga uzmu. Zbog mnogo toga je Kosovo bitno. Da, ne, ali ja sam rekao između ostalog. Zato što na Kosovo, ili tako, najveća možda količina na svetu ovoga što držim u ruci, zeolita nalazi se na Kosovu. I to blizu Bonstila tamo, nismo ni to slučajno napravili. Zato što, šta on radi? On u stvari ukročuje ove zrake. Pa, evo ovako, sad ću da kažem, znači to je jedini lek protiv radijacije. I uzalud je ljudima da imaju ogromno bogatstvo u nafti, u platini, u zlatu, u srebru, u tehnologiji, jer vidimo da što više nauka i tehnologija napreduje, imamo sve više bolesnih ljudi, to je činjenica. Pod broj 1, a pod broj 2 želim da kažem da imamo rešenje. Toliko je medicina napredovala da praktično više nema zdravih. Zdravih ljudi, pa upravo to je onaj deo. Naći će ti nešto što kažem. Da, želim da kažem da upravo Srbija ima nešto što se smatra grumenom zlata, jer nekada su plaćali i činili sve da izađu iz Srbije, menjali imena, pasoše, radili razne stvari, odricali se govoreći ja nisam Srbin i menjali svoje ime, prezime, poreklo i tako dalje. Ali doći će dan kada će grumenom zlata da se plaća, da se uđe u Srbiju, ali ne. Neće moći. Želim da kažem da imamo nešto što je vrednije. Došla do toga? Došla sam do mnogo toga, ali malo nam je jedno tri emisije da o tome pričamo. Dobro, okay. Želim da kažem da je ovo vrednije od suvoga zlata iz tog razloga što imamo lek, znači protiv radijacije. Možemo da prečistimo vodu, vazduh, zemljište. Imamo prirodno mineralno đubrivo koje može da zameni sve moguće pesticide, herbicide, insekticide. Možemo da proizvodimo na taj način zdravu hranu. Mi da bi imali zdrave ljude, zdravu i zdravu generaciju ljudi. Znači, u budućnosti mi moramo prečistiti vodu, vazduh, zemljište od radijacije. A kako dođemo do toga na Kosovu kad je tamo? Ovako da kažem da je prvo nalazište bilo u Zlatokopu, znači Vranjska oblast, ali to je bilo prvo otkriveno, a ovo drugo naše u Lazarevom gradu, gradu Kruševcu, znači je Jablanica 1, 2 i 3 i mi opet slučajno što je to opet Lazarev grad, tako da kažem da tu su najveće nalazišta kad su ekonomske rezerve u pitanju. Znači, kažem da bi Srbija mogla da izađe iz ekonomske krize zahvaljujući zeolitu. Zato što mi imamo nešto gde nemamo konkurenciju, gde možemo da napravimo takve projekte i sve. Pa ima ga u zemljama u okruženju, ima ga i u Kini. Ali nema, ima 166 vrsta zeolita, ali ovaj klinoptilolit, Srbija je najbogatija na planeti klinoptilolitom i mi možemo ekonomski da kažem da izvozimo, ali prvo da iscelimo svoje ljude i svoju zemlju, a onda tek da izvozimo, prvo da izlečimo svoj narod, pa onda tek da izvozimo i da jednostavno imamo zaista ogromne ekonomske prihode. Sada te čitam, da li se to troši, recimo, držim ga u sobi ili ono večno... Ne troši se. Znači, upravo je ovo savršena kreacija u prirodi, smatra se uopšte kristali i minerali, zato što oni, bez obzira na spoljne uticaje koji se dešavaju na zemlji planeti, ne menjaju svoju strukturu. Sada te pita, je li to ono što kad deca grebu zide, da su to nekad radili naši u pravi istoriji grebali? Jeste, kad im je nedostajalo, jeli su kreći i tako to, da. I ljuštili stenu zeolita. Drugo, imamo izuzetan apsorbent. Znači, upravo i klasična i tradicionalna medicina na polju
istraživanja su se složili. U početku je klasično opovrgavala, ali sve naučne studije, a i do sadašnjih 9 kongresa u svetu, znači poslednji je održan 2014. u Beogradu, da je bilo 150 naučnika koji su pričali o važnosti zeolita u budućnosti. Znači zlato moje da ga drži, da ga tako zove. On nosi naziv mineral budućnosti i dobio je sa pravom status u svetu svugde i on je jedan od najvažnijih elemenata u integrativnoj medicini koja zapravo leči uzrok. Kraj nam je emisije. Ovako, polako, po 20 sekundi svako ima. Šta bi ti zaključio pod svoga što smo pričali danas? Da malo ohrabrimo, dakle, gledalce. Ovo ste svi pravili da ih malo i naučimo kako ispravnije da žive, to je sami sebi pomogu najviše. Ja znam da svako može, svako traži uvek savjet ili lekara, ili homeopate, ili bioenergetičara. Kako sam sebi da pomogne pre nego što dođe? Smir ljubav u duši, smirenost u umu. Između ostalog, Slobodan Vlajić radi na muzici koja istovremeno postiže svetlo. Nije to što je tvoj sin, ali ajde da ga pomenem. Jer koristi i znanje i svetlosne formule, i iz fizike i tehnologije svesti. Do sada je imao 4 miliona ulaza na toj muzici. Javi se posle ovoj naše marketingu, ovaj gore. Šta više, Marić je čak i puštao jednu... Znam. Znam tvog sina, bio mi jedan od najboljih gosti u emisiji ovaj Biser i toliko je zaludeo ljude da mi danas pitaju o njegovom, kako se zove njegov sportu, basbol, je li tako? Dobro, pozdravljaj ga puno. Prvo da ja kažem nešto što imam ovo, pa ćete mi onda reći ovako. Ovo su prijatelji naše emisije. U stvari, prvo da vam dam ovo, da vam poklonim, da vas malo ugojim, znate, pa da biste mogli da koristite ovo za skidanje kilaže. Dakle, ovo je jedan ovako slatki paket, 40 godina slatke tradicije. Vidjet ćete, doktorko, da ovakve štrudle nemate ni u Kini, samo da znate. Evo, dakle, ovo svi dobijete ovaj lep paket, a posle toga ovo je prijatelj naše emisije Herba Fast Detox i Herba Fast Lady. Dakle, to je da skinete ono što vam se nataložilo ovde. Tvoj bi savjet bio? Ljubav. Jedini zakon za koji ćemo odgovarati na ovom i na onom svetu pred Bogom zapravo jeste koliko smo ljubavi u srcu imali i koliko smo bili spremni da imali i bili spremni dati drugima, jer nikada nas neće pamtiti po zgradama, po titulama, po onome što smo stvorili, nego kakva smo osjećanja u ljudima. Kada nas jednog dana ne bude, ono po čemu će nas se sećati jesu osjećanja koje smo u njima izazivali. Morate ti kažem, kad se nađe moja generacija iz gimnazije, više se sećamo strogih profesora nego oni koji su nas mnogo voljeli. Oni strogi su nas naučili. Hvala veliko što ste bili u emisiji. Ali mogu za kraj da vas zamolim da ćeš samo malo zapevati ono zore. Samo malo. Ili tamo da legaš još bolje. Može mi za jedan pevom. Mi ćemo sa tobom, evo, to umjesto lečenja. Hvala vam ovome što ste bili. Kako bi bilo zore? Zora je svanula, suza je iz oka kanula. Zora je, nema te, čuješ li, ne mogu bez tebe. Pošto gledam se, mislim da ste uživali koliko i ja. Ovo je zdravlje. Mi nastavimo, pevamo, doviđenja, prijatno. Ok, hvala. Dobar nam je kraj, mislim. Bolje od nego svih sajta. Hvala vam, stvarno. Mislim da je bilo lepo. Hvala vama.